Proizvodnja hrane oduvek je zahtevala obilje energije. Danas uglavnom koristimo onu fosilnu porekla koju pakujemo u rezervoare moćnih mašina. Nekada, kada su Banaćani na njivu sa motikom u ruci išli peške ili zapregom, neophodni energent nosili su u torbici obešenoj o rame i on je izgledao baš ovako. Kada sredinom februara posetilac Kačareva zakorači u ovaj mravinjak, kada ga pritisnu tezge 320 izlagača koji baš svoju slaninu i suhomesnate proizvode najtoplije preporučuju, a njima se pridruži još oko 250 koji nude svakakva druga čuda, nema toga ko se ne zapita iz čega se sve ovo izrodilo. Uvereni smo da tek retki u ovom moru ljudi znaju šta je pravi motiv za svojevrsno visokoholesterolsko nadmetanje. Verovali ili ne, kolonizacija Banata. Bilo je to neko, ajde, neko seosko rivalstvo. Šta, kažu, nešto se dešava i slučajno. Nema slučajno. Zašto nema? Kačarevo je mesto naseljeno posle Švaba koji su odavde posle Drugog svetskog rata iseljeni, naseljeno iz svih republika ondašnje Jugoslavije. Mi ovde imamo i više, ali po nekim popisima ranije, ja pamtim da je bilo 17 nekih nacija, nacionalnosti i svašta nešto. I mi se time ponosimo. Mi ovde živimo kao jedna porodica, ali postoji neko rivalstvo. Zašto? Zato što je svako iz svog kraja doneo neke svoje običaje, svoje načine, kako on to proizvodi. Pa je onda tvrdio da je to njegovo najbolje. I onda je naišao na odgovor nekog ko kaže, ne, ne, nije tačno, ja imam bolje. I naravno da se iz toga izrodila logična stvar slaninijada. I baš te različitosti u proizvodnoj tehnologiji su od početka bile interesantne posetiocima. Svako je naime mogao da pronađe ono što je po njegovoj meri ukusa. Ali sve to doprinelo je u ova moderna vremena i nečemu što se dugo smatralo kao propuštanje, kako se to danas kaže, marketinške šanse. Naime, iako je manifestacija proslavila kačarevačku slaninu, ona kao takva, kao robna marka, zapravo dugo nije postojala. Jednostavno, kada bi neko zatražio baš kačarevačku slaninu, desetine prodavaca sa najrazličitijim proizvodima viknulo bi izvolite. U početku bilo velike razlike između jednog načina i drugog načina, kako je ko doneo iz svog kraja. Međutim, vremenom su se ljudi mešali, srodili, postali bliski jedni drugima. Kako? Oženili se, udavali. Tako da mi smo sada Kačarevci i sada imamo u stvari jednu autentičnu kačarevačku slaninu. Nemamo više 6, 8, 12 različitih. Sad imamo jednu. I Kačarevci koji su se uključili u ozbiljnu ponudu i ozbiljno shvatili svoju šansu da uz slaninijadu mogu da naprave i dodatne prihode svojoj porodici, oni u stvari rade ovu našu autentičnu slaninu koja nastaje i pod posebnim uslovima. Jer tamo odakle smo došli, ovde nisu takvi uslovi. Ovo je Banat, ovde duva košava, ovde je mraz jak i ovde, a to su neki od vrlo važnih uslova da slanina bude dobra. Kako kvalitet slanine očigledno zavisi i od klimatskog faktora, pomislili smo da blaga zima koju nam sve češće donose klimatske promene stvara i velike probleme ovdašnjim domaćinima. Kad, gle čuda. Naprotiv, imali smo zadnjih 20 dana ispod nule. Naročito noću imamo minusne temperature, danju to ide u plus, a to slanini odgovara. Toplo-hladno, toplo-hladno. Zato se kaže, podloži, pa ostavi noću da smrzne. Opet ostaviš jedan dan, pa sutradan ponovo malo podložiš da bude toplo. Ako je hladno, ako je toplo, ne moraš ni da ložiš. I to je slanini, to slanini godi. A stalna cirkulacija vazduha i te kako je doprinosi kvalitetu slanine. Ovde košava duva 250 dana u godini. Duva!
Da čudo bude veće, pokazalo se da baš ovakvi vremenski uslovi u mnogome idu na ruku proizvođačima slanine. Uostalom, ovogodišnja ocena kvaliteta to je nesumnjivo potvrdila. Predsednik komisije za ocenjivanje slanine, profesor Baltić, je rekao da on godinama dolazi kod nas i predsednik komisije, rekao da je ove godine slanina vrhunskog kvaliteta i da nikada, bar koliko on to prati, nije bila ovako dobra. I kad već pomenu smo ocenu kvaliteta, pored toga što im mnogi zavide na poslu koji rade, o tehnikama senzornog ocenjivanja kvalifikovanih degustatora ne zna se mnogo. Zbog toga nas interesuje šta to ponajviše utiče na ocenjivanje ovih masnih delikatesa. Oni pre svega vizualno odaberu one komade koji su prava slanina. Znači, nema veći deo mesa, a manji deo slanine. Ne, slanina treba da bude bar u 90% bela. A sve ostalo, ako je malo neki končić prošarano mesom, to je prihvatljivo. A sada prave ljudi više mesa, a slanine gotovo i nema, pa kaže to je slanina. Ne, oni to i ne gledaju. Odmah sklanjaju, znači ocenjuju takvu slaninu. Zatim idu sa mirisom. Miris je to šta oni određuju, je li to slanina koja možda uđe u dalju konkurenciju ili ne. Zatim konačno je probaju i po tome, znači ocenjuju slanost, ocenjuju kakav je ukus, koliko se ona topi ustima i tako dalje. Za to ja nisam stručan, ali sam gledao kako rade. Rade veoma savjesno i dugo to oni ocenjuju. U međuvremenu moraju da prave pauze od jedne do druge, jer mora da se skloni onaj prethodni ukus, pa jedu jabuke, jedu hleb, piju vodu i tako dalje. Imaju oni ta prilična sredstva kojima se služe i to je uglavnom kako to komisija radi. Donedavno na ovim prostorima su tržišnu trku uspešnije trčali proizvođači koji su slanine promovisali pod imenom poznatog svetskog proizvođača sportske opreme. Naime, termin Adidas slanina bio je izuzetno cenjen. Nesumnjivo na to je uticala i planetarna kampanja lekara koji su decenijama bili u službi svega osim onoga što znamo kao mast. Rezultat toga je, tvrde Kačarevci, da smo izgubili ukus istinskog delikatesa, a zdravlje ne popravismo. Naprotiv. Na sreću, i u člancima koje u poslednje vreme potpisuju ugledni doktori, primetan je trend promovisanja baš masti, a ulja ne. Ne da se primećuje, nego je to u masovno već dolazi. Mi gledamo da popularišemo i tu slaninu koja je nekada bila, na kojoj sam ja kao dete odrastao. Moj otac je držao isključivo mangulicu. I mi smo na toj hrani odrasli. I ništa nam nije falilo. Ja već imam 77 godina. Jedem i dan danas, evo i moj drug Jova koji gleda ovde. I on jede tu slaninu. Tako da nam ništa ne fali. Vraća se to i mislim da će konačno Srbija i naš srpski seljak koji se bavi proizvodnjom da je shvatio da je ono što je nekada bilo ono pravo. Nas je Zapad inficirao tim nekim njihovim industrijskim proizvodima od svinja koji su neka kombinacija, oni su pravili veštački stvorene rase svinja, a mi imamo naše autoktone rase, tako da se toga ne smemo odreći i to je ono što treba mi kao zemlja da ponudimo. Ako iko može da potvrdi činjenicu da su medicinari okrenuli ploču i da je kod potrošača iščileo strah od dugo prozivane masti, najbolje znaju oni koji su sa kupcima svakodnevno oči u oči. Ne, sad si ubedili da je mast dobra. Prvo si ih ubedili da je štetna, sad si ubedili da je dobra. I da vam kažem, mi smo u Beograd na pijace i ljudi se poprilično vratili na mast. Poprilično. Od korone, zadnje 2-3 godine, poprilično se omastili. Jeste, naročito slanina bez mesa. Leđna slanina, što je masnija, to se bolje prodaje.
Zato što je sočna mekana, mesnate slanine ove, one su dosta žilavije i tvrđe su da se jedu, a mesnate slanine, naročito mangulica. Znači, mangulica je sve više u ekspanziji potražnje. Da bi ulje moglo da se probije na tržištu, onda je bila propaganda komercijalna. Dajmo ulje, kakva masa toga se dobija, holesterol, ovo. U stvari, to nije istina. To uopšte nije. Znaju i doktori da je slanina blagotvorna za organizam. Slanina je bez ikakvih dodataka. U nju ne možete, i ako želite da stavite, čak ni soli slanina ne prima preko više. Samo onoliko koliko to stvarno treba. Svi koji poznaju Banaćane i njihove navike, nimalo se ne čude što se najmasniji festival događa baš u ovom kutku planete. Ako ima nekog ko to ne zna, za razliku od Užičke komplet lepinje, Banaćani imaju svoj komplet astal, a na njemu je energije kao na ruskim gasnim poljima. Baš onako kako je to na svom štandu predstavilo poljoprivredno gazdinstvo Piperski Martinov iz, kako bi oni to rekli, sela Sakula, a u Banatu. Od zajtra do večeri krenemo od čvarka vrućeg leba, vrućih čvaraka, pa i vruće leba, pa do domaće kobajce. Ima na njihovom astalu i brda devičanski bele masti. Ipak čvarak topao i masan, bez trunke mesa je, kažu, uvek u centru pažnje i ocenjivanja veštine domaćina. Onima koji i u čvarku pak traže svojevrstan kompromis masti i mesa, Milan poručuje. Ako se šta mesno, tu kupite šunke pa jedete. Pršute, pečenice, a čvarak zna se šta je. Masta i da curi. Evo, imamo vruć čvarak, na licu mesta topimo i to nam je posao preko glave, ali eto, izlazimo u susi samo da bude dobro. Da bude dobro, interesantno i da se proda, naravno. Ipak, slanina jada je za ovdašnje stanovnike mnogo više od četvorodnevne fešte koja unovčava blago pohranjeno na promajnim tavanima i u pušnicama, pa čak i travnjake u ušorenim sokacijima koje vlasnici privremeno rentiraju kao parking prostor. Naime, slanina jada je izrodila specifičnu industriju čiji se dimnjaci na najvećem nebu na svetu, na nebu ravnice, potpisuju preko cele godine. Ima porodice koji se preko cele godine bave proizvodnjom, sušenjem i prodajom. Oni ovde na slaninijadi ostave svoje adrese, uzmu ljudi i javljaju se. I to funkcioniše preko cele godine. Znači, ovde ta poljoprivredna gazdinstva koja proizvode i rade na tome i te kako dobro zarađuju. Naše svinje pretvaramo u gotov proizvod. Nismo zadovoljni sa otkupnom cenom, pa smo pre neko godinu bili prinuđeni da se pustimo malo po malo suhomesnate proizvode i sad na kraju radimo pečenu kobasicu, što nikad nisam mislio da će da radimo. Izuzetno dobro, nema tu šta, ima veliki posao, ali nismo najsrećniji. Najviše ovdje utovimo naše svinje da prodamo, ali to kod nas, klasika Srbija, teško do prave cene, skupa hrana, svinje jeftine, ali dobro, zadovoljni smo, radimo i nije loše. Pa nisam smatrao da je ovako posjećeno i da je ovo na ovom nivou. Pošto sam bio dugo godina u Bijelom Blatu, od osnivanja i organizacije Bijelog Blata, i prošle godine predsjednik mjesne zajednice me doveo ovdje, upoznao me sa Milanom i onda smo krenuli sa radnjom. Sve što imamo od proizvoda se kupuje. Znači, bukvalno, nenormalne količine se prodaju. A čovjek koji je za ovaj događaj nesumnjivi krivac, čovjek koji priznaje da kada je povukao nogu nije ni slutio na šta će sve to da izađe, ne krije ponos što je jedno banatsko selo izvukao iz jednoličnosti Panonske ravnice. Slanina jada je naravno povukla. Prvo, ja znam po sebi gde sam išao, putovao i tako dalje. Kad kažem Kačarevo, nikome to nije ništa značilo. Danas, koji god od Kačarevaca kaže Kačarevo, ništa mu dalje ne treba. Slaninijada. Prva asocijacija je slaninijada. Znači, postali smo poznati. Danas je ovo festival koji je vratio Srbiju sebi, svojim korenima, svojoj tradiciji. Srbija je prepoznala, konačno, svoje prave vrednosti.
Uz sve rečeno, valja naglasiti i to da svaka priča o Kačarevačkoj slaninijadi neće biti celovita ako se preskoči još jedna zasluga ovog projekta. Naime, ovdašnje nadmetanje domaćina kao i ono njihovih kolega koje su u Turiji počeli da pune beskrajne kobasice, krajem 80. godina prošlog veka pokrenula su pravi tsunami sličnih manifestacija u ruralnim krajevima Srbije. Jednostavno, nastankom slaninijade i kobasicijade stvoreno je beskrajno zvezdano nebo srpskih i jada. Biti rodonačelnik nečega, pa to je stvarno za ponos. Šta je slaninijada uradila? Ona je stvorila jedan novi, pored toga što je postala brend, uopšte poznat, ali ona je stvorila jedan novi vid turizma. To je manifestacioni turizam. Slaninijada je u stvari rodonačelnik svih manifestacija u ovoj zemlji. I to je ono što danas karakteriše Srbiju i što je pokrenulo. Mi smo taj kamičak koji smo sa brda gurnuli, a ono dole, ta lavina, sad dešava se. I zaista, grudva je munjevito izrasla u pravu lavinu. Lavinu koje se ne treba plašiti, naprotiv. Lavinu od koje koristi imaju svi, a srpsko selo ponajviše. Uostalom, baš njemu su ovakvi rezultati i bili sudbinski neophodni. Pa neka na radost svih, žive naše i jade.